Gradsko veće usvojilo je programe rada ustanova kulture za ovu godinu koji predviđaju održavanje tradicionalnih kulturnih manifestacija, ali i nove projekte. Najveći problem sa kojim se suočavaju ustanove kulture je nedostatak prostora. Ustanove kulture imaju, vi ste i danas, ako ste bili prisutni, videli ste da glavni problem su prostor. Ustanove kulture i to od Galerije Srbije, biblioteke, istorijski arhiv i Narodno pozorište. Imaju potrebe za nekim novim prostorom. Zamenik gradonačelnika je dao predlog da ljudi koji vode imovinu i načelnik uprave kulture i ja, da u roku od mesec dana damo najbolje rešenje tog projekta i tog problema i mislim da ćemo mi to da rešimo u najskorije vreme. Usvojen je izveštaj o radu Komisije za podsticaj talentovanih učenika i studenata za prošlu godinu, u kojoj je za 410 učenika i studenata za stipendije i različite vidove pomoći izdvojeno 12,9 miliona dinara. Veće je usvojilo i nacrte elaborata o davanju zemljišta preduzeću ErgoMade za izgradnju fabrike za proizvodnju nameštaja.